svaki put, ovome je treći put i nadam se da će dolaziti sljedećih godina. Došao sam na Lepi Sol najviše, ali nisam znao da nema Vlatka Stepanovskog, to je mali fail, ali inače atmosfera je odlična, tako da super. Jel ste danas stigli ili ste bili treći put? Stigao sam danas, da, oko 4 sa gastarbajterima, autoputom, tako da super, sve dobro. Ne čujem. Ostavi mi sutra. E, ne, sutra ide kući, ja imam decu malu, pa moram. Šta ću? Neka poruka za čitavce Južnih Vesti. E, pa, više, držite se, ne znam šta znači. Mi uvek volimo da dođemo u Niš, imali smo 3 ili 4 predstave. Pa, pozdravljam sve Nišlije preko Južnih Vesti.